U okolini Sota nalaze se dve deponije smeća. Kako bi se sprečio izvor zaraza i bolesti, danas je na inicijativu Saveta mesne zajednice Sot i lokalne samouprave opštine Šid otpočelo čišćenje ovog prostora. Mesna zajednica u saradnji sa lokalnom samoupravom danas je otpočela radove na čišćenju divlje deponije koja se nalazi na delu puta prema Ataru. Ovim putem ja bih želela da apelujem na sve meštane da budu savjesni i odgovorni, da ne ugrožavaju životnu sredinu i da sav svoj otpad odlažu na adekvatan način. Kod nas se otpad odlaže znači ponedeljkom, iznose, dok javno-komunalno preduzeće Standard sakuplja taj otpad i odvozi. Što se tiče krupnijeg otpada, meštani mogu da se obrate mesnoj zajednici i u dogovoru sa javnim komunalnim preduzećem Standard će se i taj otpad odložiti na adekvatan način. Za navedene radove angažovano je preduzeće Novaković iz Berkasova.